Žarko je i dalje u neverici. Ja još ne mogu da verujem da mi se to desilo. Nikad u mom životu ne bi pomislio da jako se sve to desilo i sve to znamo o njoj, da će ona lesti pored mene i će to probati dok spava. Medu su mi sklonili, Žarku ću da kažem i Željku. Mislim, da ne talasaju s tim više. Jer će samo da iskoristi ovaj bolesna pred... Pa bolesna to rade! Pred pucanje, to je Aneta Radlja koja je zaljubljena u Žarka potajno. Ove prijetnje što ona izgovara od početka. A Žarko nikad nije bio moj tip, ja ga ni ne gledam tako, ja gledam kao sestru. Pa mislim, kunemo se svojim životom. Ali ja vam se kunem svojim životom, da vam ga crkla. Dobra. Gde su mi papuče? Sve je pobacao. Brate, mili. Sve je pobacao. Ona sam lesbijka, šta znam. Sorry, ja večeras ću se tebi uvući u krevet. A ne, brate, mili, majke mi, vidjela sam da imam plišanu mačku, ja sam navikla sa jastukom spavat, ma bolimo biti više dupe, nego nemam s kim pričat, zato pričam. Ali ne mogu vjerovati da dok sam spavala da je neko toliko bolestan. Pisat to i nadmotrivat, zamislite da je neko stvarno meni mrtav, može me tako neko je zaklat. Probudim se, vidim to. A mislim, strašno. Ućo! Moj. Neko, ovo je vrh, znaš, samo, ona sad ima svoju verziju. Ona je usnuto uradila. Nije tačno. Nama. Da, kapiram. Ja ću da je branim da je usnuto uradila, on sad, šak ću te ispričati, norma. Bolje da se događa, nego da se ništa. Okej? Okej. Ovo je super incident.